ekologija i volim da upoznam prirodu oko sebe. Često se druga deca boje istorije ili matematike, ali ja volim da se igram s brojevima i imam svoje neke načine da pamtim datume i to mi baš dobro ide. Tačno, voliš da spojiš najizgled nespojivo. Da. Da li ti je to izazov? Jeste, pa rekla sam da jako volim izazove i stvarno, mislim, i istorija i biologija i srpski i matematika moraju dosta baš da se uče, ali nekako uspevam da stignem sve. A koliko dnevno provodiš učeće? Pa sad ovo će zvučati malo čudno, ali ja radnim danima uopšte ni ne učim, jedino subotom ili nedeljom izaberem jedan od ta dva dana i provedem oko 5 sati. Dečak sa zlatom lipe u kosi kome ne sazna dok ne ima. Sedi na betonu i prosi na uglu ždanove i nema ime. Dan zimski, leden i sneg leprša, luda košava duva sve jače. Dečak plavok, led i mršav, cvokoće zubima drhti i plače. Bože, jel tvoja ruka dotakla ove glavice zlatokose? Svet je sigurno na rubu pakla kad i anđeli moraju da nose. Nađe mi se pri ruci neka kutija u koju dečačić sede. Kupih mu parče vrućeg bureka, ali on ipak ne nastavi da jede. Kupim mu zato kapu i šalče. Njemu ne beše ni milo, ni krivo. Al onda ipak presta da plače i poče da jede bojažljivo. Sazna da je sa Kosmeta, učenik prvog razreda, i da će otići idućeg leta tamo daleko kod svog djeda.